Ćao ljudi, danas je ponovo sa vama Pavi. Ovih dana se vrti po internetu neka priča o Jamesu Hardenu da pravi stalno korake, da stalno dobija faul, slobodna bacanja kada ne treba da dobije. Da li je to zaista tako ili je to samo neka priča između navijača koji su nekako revoltirani i ne žele jednostavno da gledaju utakmicu sa toliko penala koliko dobija James Harden. Malte ne dobija koliko dobija jedna ekipa za jednu utakmicu. On je u posljednja 3 meča šutnuo skoro 50 slobodnih bacanja, ljudi, skoro 50 slobodnih bacanja. I kada sve to podelite, dobijate cifru od oko 16 penala po utakmici, ljudi, 16 penala po utakmici. Jako puno, moramo svi da se složimo. Vidjet ćemo sada, objasnit ću u ovom klipu da li je bilo koji od tih penala zaslužen, da li on zna kako da iznudi penal i tako dalje, ali ajmo prvo da kažemo nešto o Jamesu Hardenu, o njegovoj igri, o njegovom napretku, o NBA ligi generalno, pa ćemo onda pređemo na snimke da izanaliziramo šta se tu izdešavalo, ne samo za penale, nego i za korake koje očigledno pravi, ali ajde da krenemo lagano. O čemu je reč prvo? James Harden je ušao u ligu kao talentovan igrač, ali ne kao neko ko može da bude potencijal za neku super zvezdu. Svi su od njega očekivali da bude neki 6. igrač, to je na kraju krajeva i bio 6. igrač godine. On je iz godine u godinu sve bio bolji i bolji, rastao je, kažu da nema telo, kažu da nema atleticizam, ali ima odličnu eksplozivnu snagu, to je ono što ima recimo i Luka Dončić, taj neki step back, eksplozivnu snagu u tim nekim manjim koracima. Odlično to radi i jednostavno najbolji u tome u ligi. Veliki broj trojki ima, veliki broj asistencija, dosta poena u svojim rukama, lider je ekipe i dostigao je neki svoj san, naravno. Do toga je došao naravno i uz malu pomoć sudija. Znamo da NBA i zvezde imaju tu protekciju sudija i da jednostavno ako ste neko jako bitan u NBA ligi, tako će vas i tretirati. Kao jako bitnog i mnogo će vam tolerisati, mnogo će vam pomagati, kao što recimo pomažu i LeBronu Jamesu, kao što pomažu i Russellu Westbrooku, kao što pomažu i Stephu Curryu i Kevinu Durantu i tako dalje. Jednostavno to su igrači koji drže ovu ligu i to je ono što ja kažem, to je neka NBA šarada. Malo nekako neozbiljno deluje i zbog toga više u posljednje vreme pogotovo, mnogo više volim da gledam Euroligu jer nema tih, ima super zvezda, ima zvezda, naravno, ne kažem da nema, ali nema takvog tretmana prema njima. Neki igrači koji nisu super zvezde, a dobri su, recimo ovako, lepo znaju da se ponašaju, jednostavno imaju dobar stav na terenu, kao recimo Stefan Marković, ima sasvim dobar odnos sa sudijama i mnogi drugi igrači takvog tipa. Znači, jednostavno ponašaju sudije prema njima kako trebaju. Druga stvar, u NBA ligi, osim tih super zvezda, svi ostali igrači su potrošna roba, nebitni su skoro. U nekim ekipama nije tako, ne kažem da je svugde tako, ali uglavnom tako stoje stvari. U Euroligi nije tako. Jednostavno, svi igrači imaju svoju ulogu, svako je bitan na svoj način i tako se tretiraju sva imena u Euroligi. Jednostavno, ta neka paralela, ne pravim ovdje u ovom klipu paralelu između, ne želim da pravim preteranu paralelu, već sam napravio, ali ne želim preterano da upoređujem. Hoću samo da kažem koliko je drugačija NBA liga i koliko morate da shvatite sve što se tamo dešava da biste mogli da ulazite u priču o svemu ovome. James Harden je to provalio kako ide i jednostavno koristi to u dresu Houstona. Kad sam je spomenuo dres, stigao je paket od našeg sponzora, poslat je DHL-om, otvorit ćemo ga sad u klipu, evo kako izgleda, znači najobičniji paket DHL-a. Ukoliko želite da uzmete jedan od ovakvih dresova, imate dole u opisu klipa link, imate razne linkove dole gde možete vidjeti nešto što smo mi ponudili, što oni preporučuju za vas. Ajde ne dužim više, jednostavno da otvorimo ovaj paket. Znači imamo ovdje ovako. A ja pokušavam lepo da ga otvorim, čovječe, paket se cepa. Evo ga jedan i drugi dres. O čemu se radi, šta smo dobili? Evo ga, samo moment, ovo je neka kesa koja nam ne treba. Evo ga. Znači, šta smo dobili? Paris Saint-Germain, Jordan, on je njihov dres kao neka promocija što su napravili sa Jordan brandom sponzorstvo, to je jedan.
Sad ćemo da imamo drugi, šta smo tu dobili. Okej, ovo će biti interesantno. Drugi je, evo ovako, Neymar. Isto, Jordan, samo drugi broj sa Neymarovim imenom pozadi. Ajmo da obučemo ovaj Jordanov, naravno Neymarov neću još uvek, da vidimo kako to izgleda. Generalno, meni se sviđa zaista ovaj materijal, što sad vidim, sve ono, kažem, šiveno je, apsolutno, ovde je sve šiveno. Kod dresa Juventusa koji sam promovisao nije sve šiveno, ali ovde je zaista sve šiveno. Čak ima i ovaj mali ovde znak, kao da što više podsjeća na original, naravno reč je o replici, to ne moram da napominjem, ali veoma dobro određen. Ajmo da presvučemo majicu, odnosno dres, da obučem da vidim kako stoji. Dobar, morate priznati, čak i 23 je tu tamo gde treba da bude. Uglavnom, ovaj ću sigurno zadržati, za ovaj drugi ću još razmisliti da li ću zadržati, sviđaju mi se i jedan i drugi. Možda budem dao na giveaway za novu godinu, kao neki poklon za novu godinu. Uglavnom, bit će svih obaveštenja naravno na našem Instagram nalogu, dole u opisu klipa imate link. Zapratite naš Instagram i imat ćete obaveštenja naravno ako bude bio neki giveaway. Da ne dužim više sa ovim, još jednom kažem, ako želite da uzmete bilo šta od ovih dresova, možda bude sjajno kao poklon, možete da poručite, dole imate link u opisu klipa za sajt, pa idite pogledajte, a mi se vraćamo na priču o Hardenu. Ajmo da krenemo kroz priču da li pravi korake ili ne. Mnogi analitičari spominju da on ima taj getor, kako oni zovu korak, taj nulti korak, gde uzme loptu pa onda napravi prednost i napravi 1-2 koraka. Ali imamo ovde par situacija, jedna situacija koja se juče desila da je napravio step back, ali double step back. Imamo situaciju od pre, čini mi se 2 meseca, gde je napravio isto jedan step back sa onim okritom iza leđa, pa ajde da izanaliziramo ove situacije da vidimo šta se tu desilo. Evo krenemo od ove situacije, znači ovo je nešto što se pre oko 2 meseca desilo. Pogledajte sad ovo. Znači, ovo nije prvi korak, uzeo je loptu. Ovde je već prvi korak, drugi i treći. Očigledni koraci. Evo još jednom pogledajte. Evo ovo nešto što se skorije desilo pre neko veče, ovo mislim da svi vidite, apsolutno. Faul jeste bio, ali pre toga ljudi koraci. Ovo nije, evo ga, prvi, drugi i treći korak. Ponovo. Znači, zašto kažem ovo nije? Faul jeste bio, tu nema sumnja, ali ovo su pre toga bili koraci. Tek kada uzme loptu u ruke, posle toga se računa prvi, drugi, treći korak. To je to. Previše očigledno da ovo sudije ne bi videle i da li ovo nisu videli ili su ga tolerisali, kao što sam rekao u toku klipa, zaista ne znam o čemu je reč, ali ovo mora da se svira kao, pogotovo što je bilo u nezgodnoj fazi utakmice. Videli ste očigledni koraci, on to jednostavno prečesto radi i ja se nadam da će krenuti, mada ja mogu da se nadam do preksutra, jednostavno to nikad neće krenuti da mu sviraju kao korak, jer spomenuo sam zašto. Jednostavno protekcija igrača i to je ono što se dešava u NBA ligi. Što se tiče faulova, sad ćemo da objasnimo kroz neke primere, video primere, kako on iznudi faul i šta se tu zaista dešava. Evo izvojio sam situaciju gde se najbolje vidi šta se dešava. Pogledajmo prvo ovako full snimak. Pogledajte Horforda kako izbacio ruku. Ajde sad da vidimo usporeno i da zaustavim situaciju gde se zaista dosudio faul. Baš u ovom trenutku. Šta Horfordova ruka radi iznad Hardenove. I ovo se konstantno dešava i upravo zbog ovog stalno Harden dobija faulove. Zato što se juri blok, juri se ukradena lopta. On je stvorio već neku prednost, ne mogu da ga stignu i onda pokušavaju na ovaj način, umjesto samo da podignu ruke iznad, ne bude faul, možda lupi rampu i to je to. Znači, faulovi na njemu u tom prodoru zaista jesu skoro uvek. Zašto? Zato što igrači u NBA ligi, neću kažem da su glupi, ali jednostavno imaju tu želju da stalno lupe rampu, da naprave taj neki atraktivan potez da bi ušli u top 10 poteza, mislim gluposti, stvarno gluposti i umjesto kao što to rade u Euroligi i uopšte u evropskoj košarci, samo da podignu ruke gore visoko, da spriječe igrača, da mu otežaju maksimalno, oni uvek idu da mu ukradu loptu, uvek spuste ruku ovamo, uvek napadaju igrača i to jeste velika greška koju stalno prave. Ako je dobio 16 penala, jednostavno James Harden je zaslužio tih 16 penala.
jeste mnogo, ali ko ti je kriv, nemoj da se buniš ako napraviš 8-9 faulova na njemu. To je tvoj problem, jednostavno, tako stvari stoje u ovom trenutku. Ima naravno nekih faulova gde nisu zasluženi, ne znam, kada napravi fintu šuta pa neko skoči na njega pa on vidi da je skočio pa hoće da ide da šutne i to, ne znam, bude 2-3 penala u zavisnosti od toga odakle šutne. Ali uglavnom, pri prodoru, faulovi zaista jesu na Jamesu Hardenu i tu ne može ništa da se opovagne. To je to što se tiče ovog klipa, malo sam ga odužio, ne zaboravite da pogledate dole linkove za ove dresove u opisu klipa, ne zaboravite da ostavite like, da se prijavite na kanal i naravno komentar dole svoje mišljenje o celoj ovoj temi. Tako da, to je to što se tiče ovog klipa, vidimo se ljudi u narednom, pozdrav!